Košarkaši Slobode su u 26. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije izgubili od Novosadske Vojvodine rezultatom 83:95. I narednu utakmicu Užičani igraju pred svojim navijačima. Sledeći protivnik je ekipa Spartaka iz Subotice. Košarkaši Vojvodine su predvođeni reprezentativcom Dušanom Beslaćem slavili potpuno zasluženu pobedu u Velikom parku. Užičani su dobro odigrali prvu četvrtinu, a u drugom periodu igre gosti pojačavaju ritam da bi u finišu druge četvrtine potpuno poremetili igru mladih Užičana. Posle ove, da kažem, reprezentativne pauze koje smo imali, mi smo stvarno zajedno ono što je stručni štab tražio od nas, trenirali smo jako, znali smo da sigurno će nas to poremetiti malo u nastavku sezone, ali mislim da ovi rezultati koje smo mi imali u poslednje vreme su sigurno, neki nedostatak nekih igrača, u stvari naravno Beslaća koji je otišao u reprezentaciju, i mislim da nas je to onako poremetilo. Znate sami da se naša igra svodi na njega. Danas nam je i Gaćiša falio, to moram da napomenem, ali i bez njega mislim da smo odradili danas dobar posao. Ono što bi istakao jeste da je jako bitna pobeda za nas, za nastavak sezone, iz više razloga, a to je da sigurno ulazimo u neki momentum koji niko nije očekivao od nas, i mislim da mi do kraja lige, uz ovo naravno 4 kola, mislim da možemo da kažemo da napadamo taj neki naš neki potajni cilj. Čestitam ekipi Vojvodine na pobedi. Iskoristili su neke naše greške, iskusna su ekipa, iskoristili su te naše greške. Mi smo dobro otvorili utakmicu, igrali smo dobro prvu četvrtinu, ali u drugoj četvrtini smo imali oscilacije gde su za 2-3 minuta napravili 10 poena razlike. To su održavali celu tekmu i zasluženo pobedili, to je to. U trećoj četvrtini dve uzastopne trojke Ilića vraćaju košarkaše Slobode u igru, jer je rezultat smanjen na 48:52, ali Mitrović odmah uzvraća trojkom, pa gosti brzo ponovo nižu dvocifrenu prednost. Odlična utakmica za nas, mi smo se najzad posle određenog vremena vratili onako što se kaže sa stilom, imali smo 21 asistenciju, posle duže vremena smo prešli tu brojku od 20, bio ovo jedna timska pobeda gde smo sa odličnom energijom otvorili meč i tokom 40 minuta kontrolisali utakmicu. Ovde je stvarno lepo igrati pred punim tribinama protiv sjajne ekipe Slobode, ja im želim puno sreće u nastavku sezone, čestitam na svemu što su do sad napravili, a mi se okrećemo narednim utakmicama jer smo živi i dalje za najviši mogući plasman posle ovog kola. U četvrtoj deonici ista slika, gosti vode, a domaći košarkaši pokušavaju da stignu rezultatsku prednost, što im do kraja nikako nije polazilo za rukom. U ovom periodu igre iskusna Vojvodina dominira na terenu. Ekipa Vojvodina je iskoristila praktično večeras u velikoj meri sve neke nedostatke koje smo imali u odbrani. I kada primite 95 poena, bez obzira što ste dali tih 83 poena, znači to sigurno da nije dobar nivo niti kontrole ritma i tempa igre bio. A ekipa Vojvodine je bila šuterski veoma raspoložena. Znači ubacili su, ja mislim, neki 12-13 trojki. I na takav način su uveli utakmicu u jedan ritam koji pre svega njima odgovara. Mislim da upravo u tom delu s aspekta kontrole same igre i ritma igre leži dobar deo odgovora na sve ove stvari koje su bile loše u našoj igri. Tu pre svega mislim na broj izgubljenih lopti. Mislim da smo bili u nekim situacijama vrlo brzopleti, što, pravo da vam kažem, sam pomislio u jednom trenutku da je u dobroj meri i za nas, s obzirom da smo odigrali jedan veliki broj utakmica sa veoma malim brojem izgubljenih lopti, kažem, u posljednje vreme. Međutim, večeras jednostavno u toj nekoj pretjerano velikoj želji, znači što ne mogu da zamerim svojim igračima, znači bilo je i dobre i pozitivne energije i borbenosti i tako dalje i tako dalje. Međutim, to ponekad nije dovoljno, znači jednostavno treba da imate i tu jednu određenu dozu mirnoće, jednu dozu stabilnosti u igri da bi protiv ekipe koja je nesumnjivo
na jednom dobrom nivou kvaliteta i u dobrom jednom momentumu i vrlo iskusna ekipa. Da bi s njima igrali utakmicu, ono se kaže, u egalu. Mi to večeras nismo uspjeli i kažem pre svega zahvaljujući s jedne strane toj našoj brzopletosti i nemanju dovoljno strpljenja u nekim situacijama i naravno s druge strane kažem veoma, veoma raspoloženim igračima pojedine koji su večeras imali kažem neke izuzetne procente šuta za tri poena. Ništa, mi se okrećemo dalje, znači našim obvezama koje nas čekaju u nastavku šampionata, ekipi Vojvodine želimo svu sreću u dalje toku prvenstva. Najefikasniji u redovima Vojvodine na ovoj utakmici bio je Beslađe sa 29 poena, dok su po 13 postigli Pešaković i Šajin. U ekipi Slobode Ćubić je sa 14 poena bio najefikasniji, a Ilić i Miladinović su postigli po 13 poena.